Ovaj video omogućuje vam Aurodomus. Znači, oglas ide ovako. Prodajem 20 razglednica indijanaca. Mislim, budimo realni. Ko će to kupiti? Znači, oglas je glup. Totalno glup oglas. Ajmo zvati. Molim. E, dobar dan, poštovanje. Zovem vezano za vaš oglas. Dobar dan. Koji? E, vi prodajete razglednice indijanaca? Da. E, ovako, pišem pri telefonu Mihovil Tokić, pišem jedan putopis glupih oglasa. Pa me zanima, recimo, taj oglas. Da li ste vi svjesni da je taj oglas glup? Ne. Mislim, ko će kupiti razglednice indijanaca? Budimo realni. Znači, razglednice indijanaca, šta će mu to? Taj koji to kupi. Šta ćete da vam odgovorim? Uopće glup je vaš poziv. Ne, ali pazite, ko će... Ne, ali recite mi, zašto da neko kupi razglednice indijanaca? Gdje će to slat? Kome? Neće slat, to je kao suvenir, nešto da ima, jer voli indijance. Ali zašto onda i je razglednica? Ona može biti slika indijanca. Pa sve to imam što prodajem. Ali je glupo. Svaka stvar ima svog, svaka stvar ima svog kupca. Ok, glupo je i točka. Znači, evo, priznali ste, znači, morate... to mi je bilo važno čuti. Jer pišem taj roman. Znači, priznali ste da je to glupo. Niko nije rekao da je to glupo. To ne, ne, glupo, ne, rekli ste da je to glupo. Glup je oglas. Dobro, doviđenja. Glup je oglas.